Ja sam danas pozvala u studio jednu gošću koja kaže da je ekspert za muško-ženske odnose. Ona nema problem da iznese svoje stavove pred svima, iako o tome recimo većina žena u Srbiji ćuti ili radije ne želi uopšte da govori. Ona je urednica, voditeljka informativnog programa, ona je majka, žena od biznisa i supruga. Jovana je. Zdravo, kako si? Zdravo, Jovana, dobrodošla. Hvala što si se odazvala poziv. Da, pa volim uvijek da dođem na hype, ovdje mi je super, lepo se uvijek provedem, družim i baš onako nekako lepa atmosfera pozitivna skroz. Da, mi smo u prošloj emisiji želi svašta nešto da ti pitam, ali prosto nismo stigli. Evo, zato sam sad iskoristila priliku. Odmah da ti pitam, šta misliš, ko više vara, da li muškarci ili žene? Jo, više varaju muškarci. Zato što žena kada hoće da vara, ona mora da zavoli tog, mislim, većina žena, ajde. Postoje one žene kojima to nije problem da varaju i tako, iz čista mira, da im je to faktički kao odlazak u teretanu. Ali kada žena, kada ozbiljna žena vara, ona to vara zbog emocije. Kažu da, žena vara iz emocije, ali muškarac iz strasti. Jeste, jeste, jeste. Šta je gore? Pa da ti kažem, najopasnije je kada se desi ta emotivna prevara koja ne mora da se stavi znak jednakosti sa seksualnom prevarom. Žena može da vara i na jednom psihološkom nivou, može da vodi ljubav preko telefona sa nekim drugim muškarcem i meni je to mnogo opasnija stvar nego da ima seks sa nekim i tako, da to prođe. Ali žene definitivno više varaju iz emotivnih razloga, kada ih nešto fali, kada ih više nešto ne radi, ajde tako da kažem kod kuće. Da, čekaj. Sad, kada pitaš recimo svaku prosječnu ženu, da li si prevarila muža, dečko, ona kaže, ne, nisam nikad, ja sam jako krhka, ja sam mila, ja to nikada bih uradila, ali je svaka bila povređena. Da li postoji stvarno momena da žena, eto, nije bar pomislila da prevarila muža? Da ti kažem, ja sam bila na poligrafu vezano za to, dva puta, ja i oba puta sam prošla, ja stvarno nikad u životu nisam prevarila svog supruga, jer ja imam jednu teoriju i to je deo kodeksa mog kako ja živim. Ja sam to i svom mužu rekla. Kada budem smatrala da to više ne ide, jednostavno ćemo se razdati i ja idem dalje. Ja sam tip žene koja ostavlja i ide dalje u onom momentu kada to više ne funkcioniše i zato se potpuno slažem sa tvojom rečenicom da ništa nije do kraja života. Mislim da je do onog momenta dok je lepo sa nekim. Jer ako ti imaš u životu samo se slično sa sličnim opstaje do kraja i slično sa sličnom raduje, to se kaže u mom kraju u Šumadi i to sam htjela prvobitno da kažem. I ako ti imaš jednu razliku, na primjer ako žena napreduje mnogo više od muškarca, ako muškarac, posebno u tom slučaju ako žena napreduje, tu se javlja jedan disbalans i diskontinuitet i tu kad tad dolazi do pucanja. Opet kad je muškarac jači, to se podrazumeva negdje i to tako treba da bude i to negdje može da se toleriš, ali kad je obrnuta situacija, malo teže. Misliš da se muškarci i žene utrkuju sa karijerama koje će da budu uspešni? Danas žena kao da se osjeća inferiorno ako nije u centru pažnje, ukoliko nema... Ne mislim da treba da se utrkuju i ne treba da postoji taj jedan rivalitet jer onda nije zdrav odnos. Ali treba da postoji jedna svest kod muškarca da uvek mora da se bori za više. Da bude, ja jako poštujem kada vidim da je muškarac porodičan tip. U kom smislu? Da ima svoj biznis, da radi kako misli da treba, ali da jednostavno podmiri sve to što treba kod kuće. To je vrlo važno i ja poštujem takve muškarce, sve ih je manje i manje. Konkretno, sve više jači žena i danas se muškarci udaju. A žene se žene. I to je poražavajući. To je užasno meni. Šta treba da se desi da bi ti oprostila prevaru? Bože, ja sam već oprostila. To je već javno poznata stvar. Da, ti si rekla da bi oprostila prevaru zato što muškarac ima potrebu. Ja sam rekla, evo još jedna moja rečenica koja ću citirati na društvenim mrežama. Rekla sam, ja seks opraštam, ali emociju nikad ne opraštam. A kako ti znaš da li je taj odnos bio samo iz strasti? Pa vidi se to odmah kada neko samo prođe kroz nečije ruke i kada tu više nema nikakvog kontakta i nema nekih emocija, to ti je čist seks umjesto, eto, tako, eto, gimnastika. A drugo je kad neko ima emotivnu vezu sa ženom, kada ima ozbiljnu ljubavnicu, pa te vara s tom ljubavnicom, to su ozbiljne stvari već. Tu se razvijaju, jel tako, emocije. O tome pričamo sve vreme. Pa da, ajde, kao razume se, ok, kao prevario te, ti to na odnos gledaš kao da, eto, prosto je čovjek imao potrebu. To se ne računa. A da li si imala nekad osjećaj da, recimo, čovječe nisi mu privlačiš? Ne, to se meni nikad nije desilo u životu. Ja, mislim, neću da te lažem. Ja mnogo radim na sebi. Mislim, kako ti kažem, meni se stvarno nije desilo da nisam privlačila svoj muž. Znači, toliko voliš sebe da ti uopšte ne bi pomislila kao, čekaj, muž me prevario, kao to je to, okej, ti si me prevario. Nekako mi je teško da to prezvuči u glavi. Sad ću da ti objasnim. Zato što ja mnogo imam
visok stepen samopouzdanja i... I to se vidi. Da ti kažem, ja znam kako muškarci reaguju na mene. To da li će on mene da prevari ili ne, to je njegova stvar. Ja znam da ja mogu njega da prevarim, ako može s jednom, ja mogu s 10, verujem i sad u ovom momentu, evo sad, da uzmem telefon. Ali ja to neću, varanje je stvar odluke. Ja sam žena koja se dokazuje svojim rejtinzima i sa onim što postižem u životu. A kad ja budem rešila da varam, ja neću varati, ja ću ostavljati i tražit ću neke nove partnere za ozbiljne stvari, jer ja nisam tip koji tako našao danas do sutra, ja to ne. Ja sam jako emotivna i vezujem se i ne podnosim nestabilne muškarce. Mislim da su nestabilni muškarci najgori soj za ženu. Pa evo, upravo te gledam ovako, posmatram te kako dobro izgledaš i koliko si uspešna i naravno da si definitivno stvorila neke nove standarde u našoj zemlji. Kako je njemu kada recimo izađe sa tobom u grad ovako, držite se za ruku i sada ti tako privlačna, sedite u restoranu, da li je moguće da ti nijedan muškarac ne pogleda? Čak i to što si sa suprugom, danas više ni to nema nikakve veze. To niko ne, svi gledaju, on je na to prosto navikao, u početku mu je malo bilo problematično i sad mu je malo problematično. A ja tebi neprijatno, kako ti onako? Ne, ja uživam, ja obožavam da muškarci gledaju, da. Ja uživam u tome. Pa ja sam želela da postanem Jovana Jeremić, ja sam to i postala. Ja bi sad lagala tebe kad bi ti rekla, jao, meni je baš bez veze što me gledaju, bez veze mi je kad mi priđu, ne volim što sam popularna, ja nisam dvostruki moralista, ja obožavam što sam popularna. Predrago mi je kada vidim da ljudi pozitivno reaguju na mene. Ushićena sam kada vidim da muškarci drhte kada prođem hodnikom, zato što postoje mene milion puta zgodniji žena i lepši žena, ali ja imam tu harizmu koju oni nemaju. I šta ćemo sad? Ja uživam u svemu tome. I nekih je još više. Svaka ti čast. Evo, pa neću da te lažem. Sad te slušam i to je zato. Pa neću da te lažem, to je tako. Prosto žena mora da nauči da uživa u tome što je žena. A ja se ponosim s time što sam žena. Uživam u svakom danu. Evo, pričala si, verovatno u svojim emisijama imala si prilike da ugostiš mali milion ljudi koji su imali svakakve zanimljive, intrigantne priče. Da li možeš da mi ispričaš najskandalozniju prevaru za koju si čula? Joj, bravo, ne znam da je strati, slušajte ovako. Otišla je na piće s bratom u Coffee Dream na Novom Beogradu. I, eto, sad se namestilo baš. I došao neki njegov prijatelj, ja videla sam čoveka 2-3 puta i kaže meni brat, e, ovo ti je najpoznatiji beogradski kazanova. I joj rekao, on me zafrkava, nema šanse. Rekao, fokus, prikladno čovek izgleda, još i direktor jedne kompanije, rekao, ti, pa nema šanse. Šta je radio? Kaže, Jovana, ti vidiš ove štake? I stvarno čovjek došao štake, ima, ne možda hoda. I kaže meni brat, pa kaže, znaš ti zašto nosi štake? Jer ako ne znam. Pa kaže, s četvrtog sprata je skakao da ga muž da uhvati u švaleraciji sa ženom ovom njegovom. Jer ako molim, jer ako, aj molim ti mi sam objasni kako je to bilo. Ništa. Oni meni objasne kako se to dogodilo, on je bio u švaleraciji sa tom ženom. Ta žena ima uticajnog muža i sada oni nisu očekivali da će muž da dođe. I oni su šta su radili tu u krevetu, znaš li šta se radi u krevetu, u švaleraciji, da. I on, kako je čuo otključavanje brave, ovo je istinita priča, on, vada je bio u gaćama, kako sam ja razumela, on je sa četvrtog, pardon, sa trećeg sprata, ali ja sam njega pitala kako je moguće da je prežive uopšte. On je iščašio oba skočna zgloba, on je s trećeg sprata zapalio niz balkon i šta se dalje desilo, ovaj muž nije ništa skapirao. Znači ništa nije posebno na kraju. Hoće ti kažem, treba imati takvog nekog momka, znaš, on brine o toj... Pazi koliko vam bio spreman da skoči sa terasa. Da skoči s trećeg sprata. Čovek ne može da hoda. Ja kažem, ja bih te opet uradio. Kaže, da, uradio bih opet. Jel bi bilo u stanju da ti to uradiš, recimo? Ja ne znam da li bi skočila. Ma ne, ne bi skakala, prvo sebi ne bi dovela u takvu situaciju. To je pod jedan. Jer ja se ne osjećam dobro kada bi sebe dovela u takvu situaciju. Ja to ne umem, ja ne umem da muvam. Znaš, ja sam dosta transparentna. I zato ja ne volim te muvatore. U tom smislu, kada vidim da, kada neko ne ume kvalitetno da muva, ako muvaš, muvaj, brate, da se ne sazna. Radi to na džentlmenski način, da se nikad ne sazna i nema problema. Ali ako ćeš da muvaš osrednje, nemoj to da radiš, ćeš budiš provaljen. Šta sad? Smešno. Nikom ništa, da. Pa tako je. Ili muvaš za 10 ili ne muvaš uopšte. Koji su razlozi zbog kojih muškarci varaju konkretnije? Osim ako pričamo o strasti. Znači, strasti, to smo već proučili. Dobro. Koji su još razlozi zbog kojih muškarci varaju? Da li to može da bude, recimo, nesigurnost u njih, ako recimo je žena lepša, privlačnija, pa onda on ima potrebu da napumpa svoj ego. Jeste, muškarci varaju iz nesigurnosti, iz želje za dokazivanjem, iz želje da dokažu svoju muškost, kada uđu u krizu srednjih godina, da dokažu da mogu da imaju klinku, ne shvatajući jednu stvar da nije poenta imati klinku od 20 godina, imati je samo za kres varijantu ili imati je čak i ovako za švalerku, nego poenta da nađe ženu skladnu sebi.
kad kažem skladno sebi, ta razlika u godinama je i do 20 potpuno prihvatljiva. Da je žena 20 godina mlađa, pa i 15, šta što da ne. Ja sam žena koja uvijek vola starije muškarci. To sam htjela da pitam, da. Da, ja isključivo volim starije muškarci. To je kod mene karakteristično. Moj muž je stariji od mene sad 6 godina. Prvi momak mi je bio moje godište, ali između tog prvog momka i muža sam imala starije muškarci. I... Koliko starije? Poprilično? Pa poprilično, 15 godina sigurno. I mogu da ti kažem da su mi to bile najbolje i najkvalitetnije veze. Kažu da devojke koje imaju toliko starije muškarce, da one ne varaju. To je tačno. Ja ne varam nikad. Ali suštinski da, nemaš potrebu. Zato što ja sam žena koja uvijek traži to jedno emotivno utočište i jednu stabilnu luku. I ti kad imaš takvog muškarca koji je zreo, koji je ostvaren, ja sam opet tip žene koja je biznis priča i ja volim te ljude iz biznisa, volim uspešne muškarce. Samim tim ti je suprug političar. Jest. I ja volim tako. Eto, volim da je neko iz te sfere. Nemaš potrebu da ideš dalje. Super. Svašta smo nešto čuli od tebe. Pa jest. Da malo predahnem pa da nastavimo. Ideš dilje, nađeš kriblje.